nama fantastično, uzbudljivo i s obzirom na činjenicu da je sve ovo moglo da se ne dogodi, bravo za Exit Festival. Čitali smo izvešte iz Billboarda koji je proglasio Exit Festival prvim i jedinim festivalom u Evropi koji se dogodio zvanično Major Festival. Drago mi da ste bili vi deo festivala, publika, mi kao izvođači. I častan je da je to 20 godina kasnije na velikoj bini sviramo ponovo Exit s obzirom na činjenicu da smo kao Van Gogh u istoj postavi svirali nulti Exit. Tri je rođen danas, se dogodila večeras, da. 20. Exit, 35. Van Gogh. I moj biološki, mogu da kažem ove uribe, bolje nego u Kajmovima. I Kajmo ima 58, a u eurima 26, 4, 24, nije, kako? 29, da, u eurima. Podmakla. Tišina nas je... upitala. Tišina nas je zbunila i tišina nam je postavila veliki znak pitanja pred sve nas, šta i kako dalje. Činjenica da smo svi zajedno saznali da je dno ima rupu, da se verovatno negde probudila iz dubokog sna. Meni je ta tišina bez muzike, bez ovog kuka publike, bez zagrada publike u životu donala jednu tugu i činjenicu da smo izgubili ono dragi ljude. Ne rastužila. Družili smo se tokom pandemije, jedan po jedan je odlazio, ali bili smo primereni i umereni optimisti da će se jednom nešto dogoditi, da će jednom ponovo početi nešto. Ovaj festival večera se negde otvorio poglavlje novog zagrada, da slavimo život, da budemo negde opet ljudi naslonjeni u ljubavi, da se radujemo nekim jednostavnostima. I se dogodilo da sve to što je postupilo. Vraćaju se zliki, vraćaju se gradovi, vraćaju se ljudi, vraćaju se koncerti, Skopje, Podgorica, Sarajevo, Tuzla, Beograd, Banja Luka, Niš, Novi Sad. Svi ti neki ljudi sa kojima smo na vezi, svi jedni drugima pričamo istu priču, sa jednom jedinom željom da se što pre vidimo, sretnemo i da krenemo. Ako ne tamo te smo stavili, onda bar da iz početka. Dosta koncerta i festivala je pred nama, imamo nekolicine novih pesama, ali ne odustajemo od albuma Moja epizodova, koje evo mi danas smo predstavili publici i spot za pesmu Kako dimno veče, koja opet na jedan specifičan način slavi život. I taj budi činjenicu i saznanje da je život zaista krug, da je vreme voz. Ta smena generacija, likovi u kojoj svako od nas može svoj razumno, može da se poistoveti, da nekako setno bude spoznaju da je život bogato, da je njegov put, nažalost, da je tako kratak. Osjećam da budemo svoji, da budemo u ljubavi. Drago mi je večeras, ovdje bila i starija publika i mlada publika. Još jedna velika potvrda za nas da Van Gogh nekako kroz vreme se obraća različitim generacijama. I ta činjenica da nismo dozvolili sebi da se odlikamo u jednom stilu, nego smo se instinktivno i bez ono namere da se menjamo, menjali kroz vreme. Publika je prepoznala to i eto, još jedna generacija koja se punuti sa nama i ko ovo bude praskozor ili nekog novog početka, ili mogu tako da bude zove. Ti kažem, ja da se neko ne uvredi, da neko ne smeti pogrešao,
ja nisam pobrnik društvenih mreža, ja ih nemam. Ja volim Zagreb i ovako uživo. To preko Facebooka, ljudi prigranite preko Instagrama, to može da bude band se predstavlja publici tamo negdje u Americi, Australiji. Mi smo radili online koncerte, nismo ih naplaćivali, nismo monetizovali tu samoću ljudi. Imali smo komunikaciju sa ljudima preko Van Gogh profila, Instagrama i Facebooka, i imali smo onaj 12-časovni koncert u kontinuitetu, koji se ljudima želeli da podelimo neke trenutke, ono, između 4 zida, da ne bude dosadno, da ne bude baš mnogo turovno sve. Sutra ujutru smo sve to izbrisali ovdje sa svih kanala, na neko slučajno neki pomislio da smo to radili kako bi monetizovali kanal. Nestalo je sve to i to je bila čarobna noć samo za te ljude koji su preko pola miliona ljudi nas je pratili, to je veliki kuriozitet za nas. Drago nam je da je tako bilo, da je to bar neka komunikacija, što bi se reklo, na daljinu. Skenderija je kultna za nas, i mi smo tu počinjali svoga iz Skenderija i taj koncert je bio fantastičan i događa se to koncert kada je malara plastična plašica iz ruke jedne božanstvene devojčice poletela ka meni. Je bio sladak moment koji je deo svakog rock and roll koncerta. Mnogi su pokušali to pretvoriti u neku tropu, znači to napraviti neki scenariju nekog ono krimi filma, međutim nije. Nisam to dozvolio i to je zaista za mene deo koncerta. Zarez Republike, voli Van Gogh, pošto Van Gogh i mi cijenimo publike u Sarajevu, u Doboju, u Meneluci, u Podgorici, i u Ljubljani, i u Melbourneu, i u Novom Sadu. Van Gogh je jedan od onih bendova retki koji zaista preko 35 godina nije želeo da se dopadne svim. Dopao se mnogim u svog razloga. Tako da ta srčana i temperamentna publika nama godi i sviramo takvu muziku. Mi smo mi kamerni orkestri, to se kao da ljudi ne budu poneseni emociju. Ja piše Srba, vrace i šta tijelo, pa je kamera i da lemo desno. Ja ne volim centar pažnje. Ne volim da se sve to ne želite tako. U tom danu je lepo ljudi te se sete i onda setite se neki osnovne škole i srednje škole i to mi je slatko da nismo izgubili komunikaciju, ali nekad ljudima malo bude i neprijatno da cijel dan ne sviđa što se ovdje. Ljudi imaju najbolju namjeru, jer rođen nam. Volimo, večera smo tako osvijeli kao im se protivnih 35 godina na Bini sa publikom u tom nekom provitlacu, u lepote i ludilo. Ovo je to večeras je bio više nego koncert. Ovo je bio emotivni osvijeli susret sa publikom posle svega što nam se dogodilo i hvala svim ljudima koji ste večeras bili, hvala vama što ste došli. Braći, sestre, pozdrav svim čitalcima Dnevnog Vaza. Budite zdravi, raspoloženi, blagosloveni, da se ne dogodi više pandemija i da budete više u rock and roll modu. Deca, krenite se koncertima i ljubavima van društvenih mreža. Ne gledajte televizije, ne pretite realne probleme, ne gledajte svoje.